Balša, pre svega hvala ti na izdvojenom vremenu. Mnogo mi je drago što si ponovo tu, što treniraš, eto, odigrao si tu utakmicu protiv Igoke. Sad smo preispitivali, od januara je bila ta monoklaoza pauza zbog te bolesti, i pre toga su tebe zadesile povrede. Kako si ti, kakav je osjećaj biti ponovo među saigračima posle, više ne možemo ni da izbrojimo koliko meseci pauze? Da, pa dobro sam, tu mi je dosta, ove sezone sam naučio da budem strpljiv i da nikad nisam toliku pauzu pravio od kad sam krenuo da se bavim košarkom sa 7 godina, tako da naučio sam da budem strpljiv i da verujem i da, mislim, strpljenje je glavna stvar na kraju. To što se desilo sa monoklozom, doduše i tu jednu utakmicu kad sam se vratio posle šake, ja sam čak i osetio neke simptome par dana pre i onda sam tek posle utakmice, kad sam se istestirao, shvatio da sam pozitivan na taj virus i onda nisam znao šta da očekujem. Nisam bio upućen toliko sa time i stvarno nisam znao da će to biti nekoliko meseci. Smatrao sam da ću moći posle možda mesec i po dana da se vratim, ali stvarno mi je teško, zato što i čak kad sam krenuo da se vraćam pre nekih mesec dana, imunni sistem mi je mnogo pao, tako da mora postepeno da ulazim i svaki čas mi se nešto razboljavam pomalo, tako da stvarno sad sam uspeo da vežem nekoliko dana ponovo, 4 dana intenzivnih treninga, tako da samo je glavna stvar da budem sad još više strpljiv i da nastavim da radim. Kako je izgledao jedan tvoj dan tokom ovih prethodnih 3 meseca? Pretpostavljamo da je bilo teško gledati saigrače samo putem TV, a ti nisi mogao ni na treninge da dolaziš. Kako si provodio vreme, morao si da miruješ, šta si konkretno radio? Pa da, te prve 2-3 nedelje sam baš mirovao, nisam smeo, bukvalno sam iz kuće, nisam izlazio. Srećom, tu sam bio sa svojom porodicom, da sam mogao sa njima malo vremena posvetim. I naravno pratio sam sve utakmice mojih saigrača, bio sam na vezi sa njima i sa trenerima i kao da sam bio tu maltene, iako nisam prisustvovao tu sa njima, ali na neki način sam navikao da gledam na televizoru i da budem u toj ulozi navijača i da vidim koliko je, može biti stresna neke utakmice kada igram onaj gal u Euroligi i pogledam neke bitnije utakmice, da čak i ja ne mogu da gledam, da se istresiram, tako da... Ali dobio sam na neki način neku drugu sliku i o svemu i sad, kad god se budem vratio, da li ove ili sledeće sezone u punoj formi, da znam tačno kako mogu da pomognem ekipi u tom smislu. Ja ću sad da nastavim da radim, pa ću vidjeti koliko će mi trebati da se vratim na staro, zato što sam sad u nekom, da kažem, minusu fizički, da nisam na nekoj svojoj normali, da sam još, da mi je telo pod šokom, čak i kad sam igrao protiv UK, tu jednu utakmicu što nisam iskreno bio spreman da odigram posle jednog treninga, ali sam ja bio malo navalio i telo mi još bilo je pod šokom, tako da sam posle utakmice sam bio kao da sam odigrao 35 minuta finale. Tako mi se telo osjećalo, tako da stvarno treba da se vratim na normalu i to je to, da budem strpljiv. S kim si se najviše čuo od saigrača tokom tog teškog perioda? Deluje kao da si Smajliju najviše nedostaje, on je jedva izdržavao da ne najavi tvoj povratak onako dok još nije bilo 100% sigurno. Da, Smajli me svaki dan pitao kad se vraća, no malo na treninzima, zbog izme više šanse, nego Pa ne, mislim, svi, obično su me zvali, jedan od saigrača me zove posle treninga i onda svi preko video poziva u slučajnici se tako obično čujemo, ali svi su me zvali individualno takođe, tako da ne mogu baš ne jednog da izdvojim. Mislim da sam sa svima bio manje više u kontaktu u svoje vreme i da smo se čuli i pošaljem poruku, čujemo se posle utakmice i tako. Kako ti je bilo u tim momentima kad te oni zovu, vidiš preko video poziva, došli su dobri rezultati, dobra atmosfera? Kako je tebi bilo sa strane da to gledaš, kako si našao mentalno snagu da prebrodiš to, jer opet sigurno je teže kad nisi s njima nego kad si tu uz klupu i ako ne možeš da igraš? Pa mnogo mi je drago bilo da smo krenuli baš dobro da igramo, tako da smo loše igrali, pa bi mi bilo krivo što ne mogu tu da budem barem na neki način da pomognem ekipi, ali s obzirom da smo imali dobre rezultate i to,
drago mi je da smo pobeđivali, naravno da bih želeo da budem deo toga, ali smatram da ću i biti sad i da ja sam deo naravno ekipe i to je to, ali mislim da dobri rezultati su mi, bilo mi je lakše da gledam kad imamo dobre rezultate nego da smo gubili dosta utakmica i da smo prolazili kroz neki teži period, recimo, kao ekipa. Kako se tebi kao gledaocu čini, evo, dosadašnja sezona, gledaocu naravno pod znakom navodnika zbog te pauze, Partizan u top 8, dobra pozicija u ABA ligi, kako ti komentariš dosadašnju tog sezona? Pa mislim to je bilo naše očekivanje od početka sezone. Mi smo, kako smo počeli sezonu, mislim da sam davao intervju, ne znam za koga, ali na početku, prvi trening, sećam se, na početku sezone, da su ljudi pitali naše očekivanja, tu imamo novu ekipu, prva godina u Euroligi, posle toga godina, Smajli je čak i rekao da napadamo Final Four, tako da... I ponovije to sad pre neki dan. Ponovije, da, ja sam rekao da naše očekivanja su da idemo jedna utakmica, jedna po jedna, pa da damo sve o sebe. Mislim da smo talentovana ekipa, da imamo mnogo igrača koji su željni da pobede i da imamo naše navijače gde je teško izgubiti kući, tako da smatrao sam da smo ekipa za top 8. Nisam znao u kom trenutku ćemo postati ta ekipa, ali znam da na početku sezona smo imali poteškoća i naravno kao i svaka nova ekipa. Nismo bili uigrani od početka, ali sam rekao da je najbitnije za nas da budemo u top formi pri kraju sezone, u martu, aprilu, pred početak play-offa, i smatram da smo u dobroj formi sada, tako da mislim da su ovo neka naša očekivanja početka sezone, da smo tu na nivou to što smo hteli da uradimo. I za kraj, Balša, još jedno pitanje. Spomenuo si tu utakmicu protiv Igokeje, gde si dobio nekoliko minuta. Bilo je nekih 10-11 hiljada ljudi u areni koji su te dočekali aplauzom, kao i na svim prethodnim utakmicama kada si bio tu u sklupu. Kako se ti osjećaš u tim momentima kao jedan od najmlađih u ovoj ekipi, kada te navijači posle toliko meseci pauze dočekaju, srećni su što te ponovo vide, kako se ti osjećaš u tim momentima? Samo mogu da kažem da se naježim i da mi je mnogo drago da me podržavaju i da su tu uz mene. Mislim, ja sam partizanovac od rođenja i to mi mnogo znači da imam podršku od navijača i to je to. Mislim, stvarno sam se naježio i mnogo mi je drago svim srcem da su tu uz mene i da me podržavaju. Ne samo mene, već i celu ekipu, ali pogotovo taj gest što su uradili mi je, stvarno mi je bilo mnogo, mnogo drago. Balša, hvala ti puno i da te što pregledamo ponovo na terenu.